kao i kolege, pozivamo ljude u mirnu, dostojanstvenu, nenasilnu reakciju sutra na novi protest ispred Narodne skupštine u 18 sati i da se borimo za sve zahteve protesta koji u najvećoj meri koincidiraju upravo sa onim što je Evropski parlament već rekao, a od kolega iz Evropskog parlamenta, pošto oni imaju još sastanaka tokom današnjeg i sutrašnjeg dana, očekujemo, kako su i nagovestili, da će se i sami izjasniti. Apelovali smo na njih da je to jako važno, da većina građana Srbije ne čita evropske izveštaje, ne čita rezolucije Evropskog parlamenta, da često imamo situaciju koja se potpuno izokrene kada se ti predstavnici, čak i kada donose kritičke izveštaje, fotografišu sa predstavnicima vlasti i da se ti fokusi kritički uopšte ne predstave javnosti, ali je slika koja se šalje pozitivna i da je zato važno da oni kao predstavnici Evropskog parlamenta koji su već usvojili svojim odlukama ono što koincidira i sa zahtevima protesta, odnosno građana u prvom redu, da je važno da se i oni ovde u Srbiji o tome izjasne, a ne negde daleko zapravo od naših građana i očekujemo da to sutra urade. Pozvali smo ih da dođu, ali smo im i nismo dozvolili da razgovor teče birokratizovanim rečima, eto tako ću reći. Vrlo smo im plastično objasnili i da čovjek s pištoljem vodi program jutarnji. Objasnili smo im vrlo direktno da nas, kako nas nazivaju, ološima, hijenama u parlamentu, ali ne nas, nego građane Srbije. Objasnili smo da imamo uživo u programu objašnjavanje kako je najbolje ubiti čoveka, da li ćebetom ili šatorom ili puškom. Dakle, mislim da smo preneli poruku građana evropskim predstavnicima i mislim da smo na dobar način tražili da se Evropska unija direktnije odredi prema onome što se dešava u Srbiji, ali zaista je dobro što su većina tih stvari se već nalazi u rezolucijama i izveštajima Evropskog parlamenta, što znači da ovo nije samo jedan incident. Mi smo godinama se dešava ova destrukcija našeg društva od strane Srpske napredne stranke.